Pozdrav svima, dobrodošli na naš kanal ATV Ride Balkans i u naš novi podcast gde ćemo pričati o ATV dešavanjima. Sa mnom dva veoma zanimljiva gosta. Jedan je Nikola Ikić, a jedan je Uroš Ikić. Uroš je naš trenutno najmlađi gost, posle Lene, da kažem, pošto smo imali devojčicu koja vozi kvad, sad imamo i dečaka pa da vidimo i to iskustvo. Pa zdravo momci. Zdravo. Recite mi da li pratite to što radimo, da li vam se sviđa? Naravno, odlična je emisija, pratili smo svaki snimak, zanimljivo je jako i slušati te priče, te doživljaje, kvadista, tako. Tako, ok. Reci mi, ono što je meni bilo baš zanimljivo, otac i sin na kvadu. Pa onda kao otac i sin vozi kvad, otac vozi kvad, a sin ima 8 godina. Pa znate kako, Uroš je sasvim slučajno, mislim on bavi se nekim drugim sportom, ali je zavoleo te motore uz mene i od 3. godine, od 3. godine seo na prvi kvad, ja sam na prvoj toj vožnji video da ima osjećaj dijete za to. Bilo mi jako čudno. Naravno, supruga se protivila tome, nije htjela da gleda, onda smo polako malo veći i onda ja mislim da je od 5. 6. godine već krenuo 125 kubika da vozi. I to sam menjača, od 5. da. I vozio je, ali evo već možda malo više od godinu dana, mi sami idemo u vožnju. I svoj kvad, on za mnom, gledam ga malo na retrovizore gdje je malo problematika, ali snalazi se super, baš ima osjećaj za vožnju. Pa bravo, svaka čast. Reci mi, Uki, ajde tebe da pitamo, kako je bilo tvoje prvo iskustvo na kvadu? Da se sjećaš te vožnje, a? Jesi te plašio, je li ti bilo uzbudljivo, zanimljivo, jel si se sa tatom vozio? Ne sjećam se. Ne sjećaš se baš, a? Sam je to je bio neki 50 kubika onaj dvotakni motorić. Pa nije nešto mu bilo zanimljivo tad. Kad je krenuo na onaj 110 kubika četvorotak, to mu se svidjelo, poslije ga imao buggy jedan, tako bio buggy. I posle buggy smo krenuli na 125, tu je već onako izazovna vožnja bila. A svaka čast, reci mi iz tvog ugla kao tate, kakva je bila tvoja reakcija i tvoje iskustvo sa njegovom prvom vožnjom, da li si se plašio? Na što si najviše obraćao pažnju? Pa pazi, strah imam i ja prilikom moje vožnje, ali tek kad idem sa detetom, nije baš sve jedno. Međutim, imam neko poverenje u njega, nije kao samo da dodam gaz pa da vozim, nego ima baš osjećaj gdje sme da doda, gdje ne, ima osjećaj za vožnju, osjeća to i onda sad jednostavno vozamo se non stop. Uvijek koristimo priliku, nekad se i svaki dan vozamo. Imamo terene, hvala Bogu, tu oko kuće i vozamo se, odemo do sela, to nam je nekih 14 km od kuće, opušteno nas dvojica. Ponesemo, kao na piknik da idemo, ponesemo kofre, slatkiše, hranu i ja i on tako uživamo u vožnji. Boga mi, opasan si ti vozač, vidjeli smo tamo neke klipove kako ideš kroz vodu, kako driftuješ. Boga mi, za dečaka tvojih godina veoma zanimljivo, ne svakidašnje. Nije nešto što sad, ajde svaki dan da vidiš tako malu decu su toliko hrabra zapravo da sednu na kvad, a kamoli sa nekim drugim da se voze, a kamoli sediš kao voziš svoj kvad, a mali si, ni meni ovako veliko i nije baš svejedno da ti kažem, tako da ti mnogo zavidim. Hoću sad opet tatu da pitam, šta je prva stvar koju si ga naučio i šta je ono što ga savjetuješ da kažem i dan danas, na što da najviše obraća pažnju? Pazi, ja što savjetujem i drugim vozačima u vožnji koji imaju manje iskustva možda od mene. Znači ako ti u sebi misliš da ne treba tu prepreku da voziš, javi ti se taj neki strah, znači nemoj to da voziš, poslušaj to sam sebe. I šta ga još savjetujem? Savjetujem ga na primjer nemoj pretjerano gas, nemoj da sad traži neku prepreku. Znači ako ostali idu gdje prvi onaj koji vozi, ideš za njim. Znači ako ja prvi idem, pratiš moj trak sve vreme, ne idi nigdje levo desno. To isto savjetujem i drugim vozačima u tim turist vožnjama laganim.
Znači gdje je jedan kvad, ali kad dođe vreme tamo da negdje ti isprobaš neki teren, to ok. Tako da njemu to savjetujem da sluša uvijek ispred sebe, ispred njega ko je i iskusnijeg vozača. Kao što on mene sluša. Pa dobro, to je pametno. Reci mi, da li se samo vozite po tim nekim vama poznatim terenima ili si ga možda vodio i na neka ATV takmičenja, na neke ATV ili off-road skupove? Pa znaš šta, on je... Jednom sa bakijem. Jednom je sa bagijem išao drugar jedan naš koji održava GP-ade u Banji Koviljač i Loznica, ATV, mislim sad je to ATV Gučevo, ali ima Gučevo i džipovi. Išao je sa bagijem i sad napravili smo poligon za decu. Oni su napravili poligon za decu i to je jako lepo bilo. Znači meni je to bilo toliko zanimljivo nego ona 2 dana što smo mi odrasli vozili. I vozio je tu super, onda bila podjela medalje, naravno svako dete je dobilo medalju i to je za njega doživlja i danas danju priča o tome. Dobio neku zahvalnicu, dobio majicu i medalju. Prvo mjesto, bravo. Pa ili ti se možda uplašio ili je to za tebe bilo zezdanje pošto ti već voziš? Pa da, ti si već opet 5 godina je tad imao. 5 godina? Da. Pa bravo, svaka čast. I tako da ćemo i mi, nadamo se u ovoj godini da pravimo jedan skup, da to bude skup samo za dečicu. Jo, to je mnogo lepo. Sa malim kvadovima i radimo na tome, tako da se nadam da će to na proleće da bude skup. No, to je tako da baš... ću Uk imati jednu ulogu da vodi tu turu. Da, hoćeš da vodiš hard turu ili turist? Ne znam. Više video hard. Više hard, pa naravno. Vezmi on hard. Što kažu tatin sin, jel da, tako? Pa da. Reci mi kakvo je bilo tvoje prvo iskustvo i koji je bio tvoj prvi kvad? Pa znaš šta, ja sam to sasvim slučajno krenuo, voleo sam, mislim, želja mi je bila ceo život da imam taj kvad, ali to je bilo daleko od mene, iskreno, ali motore od malih nogu vozim. Znači od nekog 3. razreda sam imao motor i nikad nisam bio bez motora i bilo je da li je to ili skuter ili cross, bitno je da ima motor. Međutim, uvijek me je vukla šuma, cross i to. Prvi kvad sam kupio sasvim slučajno, gledao sam po oglasima da kupim neku pedu 200 kubika ili tako nešto, čisto da vidim šta je kvad. Međutim, izleti mi tog momenta na telefonu, da li je to u Beloj Crkvi bilo, kvad Goes 520 kubika. Ogroman jedan kvad. I ne znam, osjećaj je bio sedneš, to je za mene tad bila jaka mašina. Da, pa kako. I vozio sam ga jedno leto i naravno, trgovačka duša, preprodao sam ga i kasnije, možda godinu dana bio sam bez kvada, nisam ni pokušao nešto da kupim. I kao opet mi se javila želja. Sljedeći kvad je bio 250 kubika, Kinez jedan. I onda je krenulo veći i tako. Dosta se kvadova izmenjalo. Kako ga prerasteš u nekom smislu, da kažem, vožnje, iskustva i to prodajemo, pa idemo dalje. Da, idemo dalje. Da, pomenuo si mi da si najskoriji kvad prodao. Nemam informaciju, to nisam te pitala. Da li si već kupio neki novi ili si još u procesu gledanja? Pa znaš šta, to je sad malo kod nas kvadista, kod nas je kanal broj 1 i to je to. I ja kažem, tu nema poređenja, druga marka. Međutim, sad sam kupio CF-a, eto. Kupio sam CF-a novog, teo sam, nikad nisam kupio nov kvad za sebe, da je 0 km. I sad sam ga kupio najviše, sve više i više vozim te turističke vožnje, na skupove idem, obožavam sve, ali zbog njega, pošto on sad želi da ide sa mnom, kupio sam baš tog CF-a koji mi je za turist vožnju odličan i nas dvojica zajedno da se vozimo. Mislim da takmičenje i to da, ne znam, dok on ne poraste, možda ćemo zajedno voziti neko takmičenje. Da, hoćete da se vozite zajedno na kvadu ili on svoj, ti svoj? Pa on svoj, ja ćemo. Pa dobro, to je super. Baviš se i tom prodajom kvadova, uz to si i pevač i tata. Kako uspevaš da izbalansiraš sve i ono što me zanima kad se vozite, da li si više oprezni tata
ili ipak zauzimaš u nekom trenutku kako odmiče vožnja ulogu nekog više drugara koji, ATV drugara koji podržava, koji ga bodri i tako. Pa znaš šta, verovatno da sam više u ulozi tate ne bi ga ni poveo na vožnju. To je, Jasno. jeste, dosta roditelja dođe da kupe kod mene dečji kvad, kao pa moj dete nije vozilo, ali mi ono kao hoćemo da kupimo. U stvari, po meni deca, da li oni što nemaju strah, ne znam šta je u pitanju, ali brzo savladaju tu vožnju. Uglavnom, i zanimljivo je jako kad dođu deca tipa 9-10 godina, devojčice su mi nekako pre to shvate nego dečaci. Kad dovedu kao, pa nikad nam dete nije vozilo kvad, ali hoćemo. Što se tiče naše vožnje, kad idemo, ja u stvari pokušavam da što više provedem vremena sa njim. I sa decom generalno. I mi imamo neki drugarski odnos. Pričam ja njemu sve, savjetujem, nemoj tako. I u vožnji naravno imamo drugarski odnos. 100%. Jer kad imamo takav odnos, onda on sme i da me pita za nešto i slobodnije i u vožnji, a slobodnije i ovako u životu. Mislim, moj moto je tako, sad ne znam. Da sam u pravu ili ne? Pa, po mom nekom mišljenju, jesi, iz mog nekog ugla i uradila bih apsolutno isto i bila bih i ja podrška jer sam ja neko ko voli da se vozi, Bože zdravlje i da vozim i sutradan ako dođu deca, Bože zdravlje i oni da voze. Što kaže ovaj naš drug Ćaba, mi vozači ne dihtujemo baš, tako da mislim da je to taj kao segment, to neko pozitivno ludilo zapravo. I ljubav prema vožnji, prema adrenalinu koja je uvek tu prisutna i to je stvaranje nekih posebnih emocija gde ti dete odvojiš od kompjutera, odvojiš ga i izvučeš ga iz kuće i odvedeš ga u prirodu. Nekako je meni to mnogo kvalitetnije, mnogo bolje vreme provedeno sa roditeljima i kvalitetnije. Prosto, šta znam, bolje mi je da je u prirodi nego uz kompjuter, uz telefon i to neko drugačije, lepše detinjstvo. Se slažeš ti, Uki? Šta više, lepše ti je da gledaš u telefoni. Dobre. Ovo je šala, malo. Ali, da, ja čujem da pored toga što ti voziš kvad, da si ti opasan fudbaler. Da, Na kojoj poziciji? u špicu. Bravo, koliko dugo već igraš? Pa je oko 4 godine. 4 godine, sjajno. Pa šta ti kažu drugari sa fudbala? Da li bi i oni hteli da se voze sa tobom? Da li ih i ti na neki način motivišeš da oni kupe kvadove? Da li nekad možda pođu sa tobom i sa tatom? Pa idu, često dolaze drugari. Komšije tu iz komšiluka vozaju se često sa nama. Lepo da bodre ili da se voze? A boga mi i devojčice dolaze. Ukice, drugarice. Reci mi, Uki, ti tata zapuši uši, da li bi pre izabrao kvad ili simpatiju? Kvad. Kvad, bravo, evo ruke, bravo majstore, pravi odgovor. Reci mi, ono što me zanima, ajde sad, bilo bi mi fascinantno u njegovom slučaju, ali koliko modifikujete kvadove? Da li ga puštaš da bude onako fabrički ili ga prilagođavaš više sebi, modifikuješ? Pa znaš šta, ja više volim tu fabriku. Mislim, tu vožnju koju ja vozim, meni odgovara ka nam, sve kako je spakovan fabrički. Sad, što se tiče CF-a i neke druge marke, znaš, to mora da se neke stvari, da se spusti, da proširiš, da bi bilo to prilagođeno terenu. Sad Ukijev kvad smo malo proširili, malo smo ga spustili, neke stvari smo dodali, da bi to njemu bilo onako sigurica u vožnji. Pa dobro, to je super. Jel si krenuo, Uki, malo da ispucavaš i neka brda ili voziš samo po ravnu? Brda. Brda? Da, skoro nam se desilo, išli smo u jednu noćnu vožnju, u 10 sati uveče, da, Uki. I sad išli smo kroz neki potok, kroz vodu i ja sam upao u potok i zaglavio se, a on ako krene za mnom upada ceo. I ja se, mislim da će mene da sačeka, tu ja upalim blokadu i dodam gas i izađem iz toga. Ja pogledam Uki krenuo i on za mnom. I izađe. Kako je izašao ne znam, on je valjda upalio odjednom gas i izleti. Sad na jednom momentu krenem neki beden je bio da izletim. Ja izlazim, okrećem se, sad će on rekao da obiđe oko nekog drveta i da ne okreće za mnom i ja skačem s motora i hvatam napred, međutim on izlazi za mnom.
Pa bravo majstore, da ti kažem, boga mi, ja ne bih smela da se vozim tako kasno. Nema veze što sam malo veća, a pogotovo tako te egzibicije da izvodimo u 10 sati uveče, svaka ti čast. Boga mi moram da priznam, bravo. Dobro, ne idemo stalno u te noćne vožnje, to je bio tad. Ali dobro, to je svakako lepo iskustvo, ali imate još neku priču tako zanimljivu da podelite sa mnom, da li što ste bili zajedno ili kad si ti bio sam, onako neka zanimljiva, da kažem i sa jedne strane, da pričamo o nečemu što je bilo onako opasno i rizično, kritične te neke vožnje, ne daj Bože ako je bilo nekih padova i povreda, i s druge strane da prođemo i one šaljive momente. Ja sam se prevrnuo ko zna koliko puta. Prevrnuo si se? I ja, šta je rekao tata na to? Nije ništa. Ništa. Pa nema tog vozača koji nije barem. Pa znaš šta, ja nisam imao tih nekih, da kažem, tih situacija s prevrtanjem. Možda 2 su bile, ali to je bilo čisto na glupost. Kad god sam bio oprezan, to mi se nije desilo. Ali kažem, opustiš se negdje u terenu i bilo je, ali ništa nije bilo, hvala Bogu, bez povreda, bez oštećenja kvada, tako da 100 laganije vožnje bile. Da kucnemo, to je dobro. A ti, majstore, kako je to prevrtanja? Jel može tata da nam kaže ako ti nećeš neku situaciju koja je bila onako zanimljiva kad si pao? Znam, kad sam ništa se vozila. Je li još lepše ti da kažeš? A da, bili su njih dvojica na kvadu pa su htjeli da driftuju. Po suvom i A prevrnuli da, i se. sad naučio je da po suvom nema driftovanja. Sa tom manjom kubikažom. I nikako dvojica. Da. Tako? Uvek kad Naučili driftuješ smo. sam. Pa dobro, nema veze, na greškama se uči, važno je da se ti nisi povredio i da je sve to prošlo kako treba. A od tih nekih smešnih situacija, zanimljivih, šta imate da mi kažete? Pa što se tiče tog pada ili kako da kažem, imao sam dve situacije, to koliko godina vozim. Obe su bile, ne znam, taj bočni nagib. Jedan je bio turistički, smo krenuli da se vozamo i sad drugar išao spremne koji baš spreman vozač u svakom pogledu to off-road vožnje. On je otišao prvi, jedan iza njega kad je video na toj livadi koji je nagib, on je pobegao levo. Ja sam krenuo mahinalno za tim, motor mi je bio spreman, kanam spušten, proširen, sve, ali sam se u sekundi setio da iza mene idu dečko i devojka nespremni, totalno. I u sekundi sam se setio da im dam neki znak da ne idu tuda. Čim sam zakočio, a znam da ne treba na bočnom nagibu gas, ideš, nosite i to je to. Ja sam zakočio i da se okrenem u levo, da im kažem, tako je kvad krenuo se prevrće, ali dobro, bio je dobar znak i za njih. Vidjeli su mene prebrano da oni ne idu. Mislim 2 puta da me je poklopio kvad, ali kacigu da nisam imao, znači ne znam šta bi bilo. I original je bila kaciga, samo sam osjetio taj pritisak kako me je guvernala od kacigu. Ništa, hvala Bogu, malo sam se ugruvao, vrat mi je bio. Ništa, oni su stvarno, znači, prebledeli, uplašili su se baš, kvadu, kanal, ne možeš mu ništa, mislim da je ostao retrovizor i moje naočare su ispale iz kacige, rekao sam ne dirajte to ostaje ovdje, znači u ovoj njivi ne dirajte, a on je se jedno 6-7 puta prevrnuo. Ništa mu nije bilo, seo sam na motor i nastavio dalje. Kažem, opet sam im dao znak da oni ne idu za mnom. Prvo neko prevrtanje, to je bilo na početku vožnje, bila jedna prva džipijada u Valjevu, išli su džipovi, kvadovi i cross motori. Isto je bio bočni nagib. A sad, kogod je naišao na taj beden, svi su pobegli desno. To je moje neko neiskustvo. Mislim, ja i koji vozim sad koliko godina uvijek gledam tog boljeg ispred šta radi. I pitam, koliko puta nazovem telefonom nekog od ovih baš ekstremnih kvadista, kako tu, znači nemam taj problem sada nešto, ja sam vozač, pa nego uvijek pitam, uvijek učiš. Ja tam nisam znala, ja sam ravno onako krenuo, sedim kako sedim na motoru, niti je motor proširen, niti je spušten, ništa, bio neki C 500 kubika stari i samo kad sam došao na taj deo, kao da neki strah bio da sam osjetio nešto, ja sam stao, možda da sam dodao gas, to bi prešao, ja sam stao dole provalio. Međutim, skočio sam i počeo da trčim istu provaliju.
motor je se prevrtao, čuo sam ga kako lomi. Ja sam izašao ponovo na put i kad sam izašao na put, samo je pobilo onako hladan znoj i ono, vrtim, znaš, kao nesvest. Valja šta je mogla se desiti i ta neka strah. I uvijek sam imao od tog bočnog nagiba i taj strah, ali kažem, nije ništa bilo, ništa ozbiljno. Šta ti je prvo bilo u glavi kad se to desilo? Koja je prva stvar na koju si pomislio? Pa znaš šta, ne znam, ne mogu da se setim, eto samo da se ne desi ništa meni. Imaš ljudi koji, gledao sam, prevrnu sam neku glupost, trče za kvadom. Gledao sam ljude. Nisam razmišljao uopšte o kvadu. U tom, samo da meni bude ono, ok. I kažem, treba i znati i pasti. Nije samo ono da padneš, treba znaš da padneš, da ti, da ne bude ništa. Ali gledao sam te neke situacije u tim ekstremnim vožnjama, ali ljudi su ti koji voze, to ekstremno, oni su sposobni, spremni ljudi na sve, nema šta. Gledao sam par tih nekih padova sa motora gdje se kao mačka dočekaju na noge i izbegnu kvad i ono, mislim da neki čovjek, ne može to svaki da vozi. Što rekao kolega kvadista, nešto se otkačeno je u glavi. Ne dihtujemo. Ne dihtujemo, znači ne znam, ja ne znam da objasnim to. Ja kad dođem u šumu i kad vidim stazu, šumu ili vidim još više kvadova, nekako dišem punim plućima, ne mogu ja to da objasnim. Dosta ljudi pita kao, pa šta ti je zanimljivo? Čak me jednom zaustavio šumar, neki čovjek koji je išao u šumu, kaže, izvini dečko, koliko tebe plaćaju i ko te plaća ovo što radiš? Ja ne znam, ne mogu da objasnim, to je deo mene i ako ne odem posle svirke, na primjer, ako radim 4-5 dana za redom, ako ne odem u vožnju, makar sam da to izduvam u šumi, ja hoću da poludim. Pošto se baviš i muzikom, pevaš, reci mi da li ti se nekad desilo da posle vožnje odmah imaš svirku ili obrnuto, posle svirke odmah ideš na vožnju? Ja, to je, dosta tih skupova, kvadova, ja uveče pevam. Sad dešava se, prije kod mojih drugara u Smederevu, vozam se ceo dan i onda pre završetka vožnje ja se isključim, trčim u restoran, preslačenje, tamo moraš sa osmehom da ih dočekaš i onda kreće i tamo ludilo u restoranu, moraš da budeš sa njima, svi me znaju i uživam u tome. Jeste mi, stvarno mi je teško. Evo sad smo pravili humanitarni skup Divčibare, bilo je 400 kvadova. Znači to je bilo skoro 500 ljudi, da kažem 450 ljudi. I ja sam vodio, imao sam tu čast da vodim turist, bilo je od 250, 260 možda kvadova, možda i 270, ne znam baš tačan broj, i ja sam to vodio sve. I nimalo to nije jednostavno, ali valja to voliš i to je to. I opet sam posle te vožnje i tolike organizacije pred skup, uveče sam pevao u sali gdje je bilo, eto da kažem, 450 ljudi i u 10 sati je ceo restoran bio na nogama. Toliko sam ja energiju i pošto je humanitarnog smisla bio skup, taj novac i mi od muzike smo deo dali u to i u jednom momentu pare sa svih strana, znači ljudi daju, ja odlazim u kuhinju i najveću šerpu koja je bila kod kuvarice izneo sam, stavio na sto i oni su tako ubacili, šerpa je puna para bila. To je tako da je uspeo taj skup što se tiče u svakom pogledu, eto. To je stvarno super, ako smem da pitam, gde ste kasnije donirali to? Trebali smo za jednog dečaka tu u Valjevo, međutim nije mu bilo potrebno. Onda smo, jedan deo novca je, sad to ne znam sigurno da li je otišao za dečka u Mladenovac, a to su isto, pravili su skup ljudi u Mladenovcu, tamo pravili su za tog momka, jedan deo je otišao tamo, a drugi deo novca je otišao za jednu devojku u Valjevo. I često ima sad tih humanitarnih skupova, sad ljudi iz Pančeva, oni organizuju isto taj humanitarni skup i baš se dosta ljudi i njima javilo, nisu se nadali tom broju, kao mi na Divčibarima. Nadali smo se da će bude dosta ljudi, jer Divčibare lepo i nekako je Divčibare, usput je svima da dođu, ali se nismo nadali broju 400 kvadova, iskreno. Jako velika organizacija je bila, ali sposobni ljudi
iz Smedereva i mi iz Valjeva i svi su stvarno pomogli. Mogu da kažem sad da smo pravio taj, znači svi smo bili kao jedan. Znači, nijednog momenta niko se nije sporečkao zbog nečega, kao nešto nije u redu. Svi su tome doprinijeli, najviše jedan Smederevac, moj drugar Aca, on je najviše, da njega nije bilo, verovatno tog skupa ne bi ni bilo. On je onako inicijator, baš. Ništa, šaljemo pozdrav. Mozg operacije šaljemo pozdrav ovom prilikom. I Bože zdravlja, ako bude i sledeće godine skup, ja te Ride Balkans da pomogne, kako god može. Naravno, pa u septembru će biti sigurno, i sad tačan datum ćemo ovih dana da objavimo, ali septembar će, to je pomerit ćemo, ne znamo tačan datum. Nema problema, ali septembar svakako, kao septembar je dobar, idealno vreme, ako mene pitaš i temperatura i sve, fantastično za vožnju. Javit ćeš na datum, tako da svakako da se vidimo i na skupu. Reci mi, predvoditi toliku količinu kvadova, a da sve štima i sve bude kako treba, svaka ti čast. Pa pazi, meni samo to kretanje i kad sam s jednog brda pogledao na drugo, mislim da se oko 5 km protezala ta kolona. Znači, srce mi je bilo, ne znam taj osjećaj, ne mogu da opišem, suze su mi išle ovako ispod kacige, jer je mnogo jak osjećaj, neko ko voli to, ko voli druženje. Kad god nemam svirku, ja idem na skup. Sad ima, kažu me, pa ti ideš, kao da, idemo se družimo, ideš na svirku. Mislim, meni je to posao, time se bavim, ne mogu ni zbog kolega mojih u orkestru, ni zbog tih ljudi. Sad idem, ja se vozam ovamo, svirka. Ali koristim svaku priliku da idem na te skupove. Jednostavno volim to druženje i po meni su to odlični ljudi. To su ljudi koji svi uglavnom rade, svi su u nekom biznisu, u poslu i mogu sebi da priušte da kupe taj kvad. I skroz neka druga je, ne znam kako da objasnim sad, kad se družiš samo sa muzičarima, sve ti jedna tema razgovora. A sa ovim ljudima je ovaj se bavi sa ovim, a kad smo u vožnji, mi, svi smo kao jedan. Šta sam htio da pričali smo o divčeparima i o turist turi i o količini kvadova. Nije ni malo lako, stvarno. I kad vidiš taj broj, prvo to naše stanje gdje je bilo na tom malo Maljenu, kad sam vidio taj broj, malo me uhvatila i kako ćemo dalje, da li će svi moći da voze, kako. Još kad sam vidio i dečaka koji je kao Uki, tako je sposobno vozi. Ja sam 2 puta prišao njegovom ocu da obratim pažnju, čovjek, ali samo se ti opusti. Znači, nije mi zgodno, zato što sam ja ih predvodim. I međutim, sljedeće stanje je bilo Ravna Gora, većina, Čiča Draže. Tu je bio ručak, znači ručak, posna mrsna hrana, piće, sve. Tu mi je malo lakše bilo jer ja idem kroz taj narod, a oni kao super je, dobra je staza, odlična, ti si super, onda te ti ljudi ohrabre. Znaš. I bilo je tu ljudi koji su naravno pomagali, koji su došli na vožnju, ali su pomogli u toku vožnje, malo je neko i zalutao, ne znaju ljudi, neko nije gledao mapu, mi nismo ništa beležili, jer u suštini te turist vožnje se i ne beleže. Ide neko ko predvodi, ideš za njim, ali eto, velik broj bio je, došlo je malo do gubljenja, uglavnom svi su se vratili na divčibare. To je najvažnije, lepo i stvarno ne mogu ni da zamislim toliki broj kvadova na jedno mesto, kamoli neko ko predvodi toliki broj kvadova. Reci mi, da li je bilo pored te turist rute još neka ruta? Da, bile su žuta i crvena. Eto, u crvenoj su bili ovi naši spremni vozači, stvarno što ja kažem junaci i ti što ne diktuju. Oni su bili u toj, kako bi rekao, toj srednjoj kategoriji. Bilo je tu, nego ta srednja kategorija, ja nju, kad idem na skupove, ja vozim tu srednju. Ja tu najtežu, stvarno se divim tim ljudima što to isteravaju, ta brda i to, ja to ne pokušavam, iskreno. Vozio sam sa tim ljudima, prije bilo je Gučevo, prve godine kad je održavalo, vozio sam s tim ozbiljnim vozačima i imao sam i fino mesto zadovoljavajuće, ali kažem, ti ljudi stvarno ne diktuju. Oni stvarno, znači oni su fiziku obrnuli po meni.
Znači kad vidiš neka brda, ono, znači čovjek ne može... Pod uglom od 90 stepeni, on ga Pa penje ne može kao... čovjek peške. Prvi moj susret sa takvom stazom je bio Gornji Milanovca skup. I sad kao mi iz te neke srednje staze idemo da gledamo taj Hardy, tu crnu stazu kako su je zvali. I ja sam se popeo negdje do pola, kažem dalje ne mogu, a rekao nije mi logično, oni tek treba da naiđe. Rekao, ko da se popne ovdje, vidim tragove, ali mi nije logično. A rekao, oni se izvlače na vik. Ko ovdje, on ide jedan, drugi, treći, gledam, rekao, šta ja vozim čoveče, da li je moguće, nije realno. Pa, I oduševljen sam tim ljudima, stvarno. Stalno, ono, kažem, koristim priliku kad imamo neki skup da gledam gdje to oni voze, da pričam sa njima, da, znaš, poznajem ih dosta i stvarno sam oduševljen tim vozačima. Mi smo imali skoro 4 momka, pretpostavljam da si Gledao gledao Hardere i Ludmane. Meni je fascinacija bila to što oni su toliko pozitivni i uporni u tome što rade, gdje on vidi brdo koje je nama već strašno, zašto to gledaš sa strane, kao ne, pada sneg, pre toga je padala kiša, teren je polukatastrofičan i oni jednom i drugi put i treći put, ali fascinacija kad ti vidiš on se popne i onda se spušta dole lagano kvadom, ali on ga ne drži ni rukama, ni nogama, niti sedi normalno, nego on je pod nekim polušpagama, na jednoj nozi, na pola noge. Znaš ti ono kad vidiš, ono ti deluje stvarno ono jezdivo. I sad priđeš i pitaš i on kaže, ja pitam pa kako si došao do toga da uspeš da istaraš to brdo? Pa kaže, ti vidiš koliko puta sam pre toga pao. Ti možeš ga istrasiraš, mora ga padneš 100 puta da bi ga 101. put isterao. Pa da, to ti u tom sportu tako. Da. Reci mi, Uki, pričali smo dosta sa tatom. Kad se vozite, da li imate neku vašu posebnu stazu ili idete i da istražujete? Posebnu stazu. A od čega je sve sačinjena ta staza? Da li ima i blata i uspona? Malo da mi kažeš više o tom. Pa da, ima živa blata i svega to. Da ti voliš više kroz blato da se voziš ili šta najviše voliš da radiš kvad? Potem kroz šumu. Pa lepo. A reci mi, da li si možda planirao i gledao neki drugi kvad da kupiš, možda malo veći i malo jači? Da, Koji? 200 kubika. I šta kaže tata? Tada baš nije za to, mislim da mu ovaj 125 kubika, taj tamo motor baš ima dovoljno snage za njega i za njegovu, kako bih rekao, veličinu. Tako da i malo smo ga proširili, napravili smo da bude, ima i dobar zvuk. Eto, za 2 godine vožnje koliko ga Uki vozi, nijedan kvar nismo imali. Jel da, Uki? Imali smo ono malo kad nije teo da... A to akumulator. Ostane nam akumulator, dođe neko od njegovih drugara pa ostavi na kontaktu. Mi onda dopunimo, eto, to je jedino. Ali, dobro se pokazali ti mali dečji motor, tako da nećemo još uvijek da menjamo. Sad me nešto stisnuo pred rođendan, uzme 200 i uzeli smo, ali vidio sam da to nije to za njega. Tako da još uvijek Uki ostaje na 125, ko mi kaže. Pa dobro, polako, možda za godinu, dve, za neki odličan uspeh da bude nešto. Će biti odličan uspjeh. Dajem ja razne ideje, poslije će tata da me grdi, pa možda i reći. Nema veze, to je sve ljubav prema sportu, tako da potpuno razumemo. A reci mi, šta ti kažu drugari za to što voziš kvar? Si glavni da si? Pa i ne pričamo o toga. Ne, a devojčice? Pa dođu ponekad da se provozaju i drugari i drugarice, da, Uki? Često. Voliš da voziš drugari i drugarice? Nema to slučaj. Voliš da voziš nekog? Ne. Zato što mora polako da se ide. A ti ne voliš baš polako, da. Pa dobro, kad je dvoje, to je malo zezno. To sam ga baš učio, ja inače ceo život vozim motore, ali nikad nisam stavio nekog na motor i ajmo po gasu da bi se neko zaplašio. Uvijek sam vozio lagano da bi taj neko zavoleo motor, jer ima dosta ljudi koji plaše se kvada, na primjer. Plaše se nagiba, plaše se uzbrdo, nizbrdo, daš gas ili šta ja znam, plaše se ljudi. I onda vozim polako, lagano da bi ljudi zavoleli to u stvari, da to uopšte nije tako strašno kad ti voziš
oprezno i voziš normalno. Uopšte nije strašno voziti, strašno je sad neko ko ne zna, mislim bilo je situacija dođe ljudi kupe od mene kvad i odmah pogasu, nikad ga nije vozio, stani polako, upoznaj. Ja i sad, mnogo sam kvadova izmenjao, više nemam pojma ni broj kvadova, i uvek kad nov kvad kupim, ja ga par puta vozim lagano dok ne uđem da kažem u njega da znamo, ali dosta ljudi to odjednom kao pap vozi, a nije ga vozio pre toga. No, šta savjetuješ ljudima koji dođu da kupe kvad, na što da se obrati najviše pažnja i koja je neka tvoja preporuka za početnika? Takođe, šta im savjetuješ, kako da oni pobede taj strah i kada prvi put idu u off-road vožnju, na šta treba da obrati pažnju? Pa pazi, ima onih ljudi koji odjednom hoće neku veliku kubikažu. Sad kad kažu, ja samo hoću 1000. Stani polako, ja koji sam vozio sad ka nama 1000, ja sam kupio CF 850. I kažem, ja nemam problem taj, ni 400 sada kupim. Stvarno, znači tu sad vožnju koju ja vozim više sa njim i tako radi druženja, mogu da vozim bilo šta. Nek bude samo 4x4, eto. Ali kažem, nemam taj problem. Sad, ljudi, ti koji kupuju, hoće samo veću kubikažu. Ja nekad kažem, ljudi, 400 kubika da kupiš, na primjer, Kanama. 400 kubika onog. To je odličan motor. Po meni, od svih tih manjih kubikaža, CF ili Goes 400, po meni super motor. Odličan. Sad ima oni ljudi koji nemaju novca, hoće kupe nešto jeftinije, pa ništa ne fali, ni tim od 200 kubika, ni 250, 300. Zaista za te vožnje, neke normalne, znaš kako je, dođe ljudi i kupe 200 kubika i onda posle par meseci hoće neki veći motor i uvek mi zamenim ako ima tad u tom momentu i te obično motore koje sam prodao uvek ih vratim nazad. Sa 200 pređu na 400 pa na 600, ali kažem većina želi odmah najveću kubikažu da uzme. Pa dobro, možda nemaju taj osjećaj straha s jedne strane, a s druge strane nemaju toliko iskustva pa ne znaju kako izgleda sam off-road i to. Reci mi, što se tiče i kvadova, koji su tvoji najčešći kvarovi bili i na što uvek treba da se obraća pažnja, a pak koje su tvoje neka šaljiva iskustva sa tim kvarovima? Bilo je tu iskustva raznih, koliko sam kvadova promenio. Bio jedan Stealth, to ću pamtiti dok sam živ. Baš sam ga u vašem gradu kupio. Doterao sam kući, to je krenulo redom da se kvari sve. Ja ne znam odakle da počnem. Tu mi je čovjek jedan sređivao u Beogradu, kao sređene sve. Sljedeća vožnja, opet kvar. Znači od punjenja akumulatora, od varijatora, od kaiša. Na kraju ja mislim da nije imalo ništa da se, sve je bilo ispravno. I kao krenuli smo drugari iz Smederevac došli na Divčibare, idemo na vožnju. I sad on super radi, ekstra, ja srećan. Mi se penjemo uz neko brdo i neki tu momak je sišao, zaglavio se kao, izvukli su mu kvad, ali da on sedne sa mnom do jednog proplanka tu da izađe, neko drugi će da mu istera kvad. Kako je on seo pozadi, onako težak, preko 100 kila ima, samo je počeo trokira motor. Znači, kao bombina, ne znam, jedan. I ja ne znam, kad sam prodao taj kvad, ja sam se radovao toliko kao da sam prodao 10 kvada. Ja si pravio žurkom, bilo pevanje. Bilo je kaže 2 puta se raduješ kad kupiš Stealth, da kad kupiš i kad prodaš. Ne, šalim se, Stealth je dobar motor, imao sam i dosta, ali kažem, svaki motor je ok. Zovu me ljudi tako često, pišu u grupi, da li je bolji ovaj, bolji onaj. Mislim, meni je super svaki kvad, iskreno, mislim, ja sam prodavac, ne znam šta ću imati, ali pričam iskreno, zavisi šta taj čovek hoće od tog kvada. Da kažem, po meni, kad nam je Outlander, broj 1. I nebitno mi da li je 650 ili 1000. Taj motor ima nešto u sebi, ima dušu, kad sedneš, kad odeš u vožnju, to ne može se poredi ni sa čim. Moje neko iskustvo. Ali kažem, od ovih kineskih proizvođača, CF mi je broj 1. Iskreno, mislim, imaš i delove i dobri su stvarno motori, nisu neki, šta znam, ni da se nešto kvari. Ali ti možeš da nađeš na Kanama koji je zapušten motor. Kažu kilometraža velika, nije ni ta kilometraža po meni bitna. Kupovao sam motore koji su prešli po 27.000 km. Nikakav problem nisam imao.
Ali to je motor neko održavao. Da. Mi imamo tu imamo sreće što imamo par majstora te kanamove što održavaju, što ljudi stvarno znaju i imaju ideju. Da. Znači, ja imam čovjeka u Milanovcu koji je stvarno za mene doktor za te kanamove. I kažem ti, nije sad u suštini loš motor, može da bude i kanam krš ako nije održavan, Da. kao i automobil, kao i sve. Znači, najvažnije je u suštini Održavanje to. Ja, na primjer, posle svake vožnje, iako taj motor prodajem sutra, ja posle svake vožnje odmah perem motor. Nebitno da li je napolju minus, hladno ili vrućina, ali žurim negde. Retko kad mi je motor prenoćio. Znači, kompletno pranje i uvek uzimam, to mi se smeju ljudi zbog toga, uzem onaj sprej za instrumentadu, naprskam plastiku, jer sljedeća vožnja, to blato ti samo spada. To je super. Spada sa motora. To je super, to je svakako. I to učim i njega. Znači, ne može da utera u radionicu motor dok ga prvo ne opere. Da tako u Kini? Opereš sam motor? Pa pomaže tata, malo on šmrkom, ali tata pomaže. Jel voliš i ti malo sa tatom da gledaš kad se popravljaju kvadovi i to kad dođu, pa malo da probaš da voziš? Čestvuje popravljaju. Imamo tako par nekih snimaka i slika gdje smo izbacivali na mreže. Voli tako da uđe u radionicu i da mi pomaže. Šta ti je najzanimljivije na kvadu da radiš sa tatom? Možda montiranje točkova i duvanje gume. Jel ste imali tako neku zanimljivu situaciju sa gumama, sa nekim sklapanjima, rasklapanjima kvadova? Pa imali smo i u terenu, mislim, uvek ima nešto zanimljivo, uvek s tim kvadistima je nešto. Jedna prilika je bila džipijada Jablanik, sad to su išli i kvadovi i džipovi, gdje je dečak krenuo sa novim Odesom. 1000 je odmah kupio, krenuo vožnju i u nekom potoku mu spala guma. Njemu su rekli na početku kao moraš da izduvaš gume, sad on nema ni bedlog, felnu, ništa, on je to mučenik izduvao, udarilo na kamen i spala guma. Ja sad njima objašnjavam da treba podignemo, stavimo sprej, zapalimo, guma pukne, ne, oni bolje znaju, nego li ti drugari, šta ja znam. Dobro, ja sam po jednoj strani upalio telefon i snimam. U jednom momentu su oni naduvali taj spred, pa sipali benzin na gumu, Odes gori kako gori. 2 minuta, 3, Odes gori. I ja gledam šta se dešava, plastike se krive pozadi, što ispada, gori čoveče, oni ne mogu gumu dodvoje. Kaže, duvaj sad, udaraj, šta udaraj, gori čoveče. Ovaj dan doliva benzin non stop. Na kraju smo rešili, bilo je spaljivanje Odesa u potoku, ali rešili smo, duvali smo gumu. Roštiljanje. Ne znam šta je dalje bilo sa Odesom, mislim da ga dečak prodao, se ne bavi više off-road vožnjom, to bila prva i posljednja vožnja. Jo, Bože. Jel se desilo tebi lično da si imao neku situaciju gdje si rekao, sad stvarno više nema smisla, neću da vozim, ili da si recimo njemu rekao da on imao neku situaciju gdje si rekao, sine, dosta više? Uki imao situaciju da je rekao, kad sam zaglavio, sećaš se, ja više neću i skinuo je majicu, Ikić ATV je bila majica, došao kući, uzeo i bacio i rekao, ja više nikad neću sesti tatom na kvar. Krenuli smo iz sela, sve je super bilo, imali smo neki piknik u šumi, on grickalice neke i sad, ja vidim šumu, ne mogu da vozim putem, ajde malo dođem u šumu. Međutim, to je bio neki ACES 750, tako nešto. I krenuli smo u šumi, i sad dete je samo, ne smem da ga ispucam. Ja sam krenuo lagano, 4 i zaglavi se. Pozadi drvo ne može, napred ne može. A ona neće da siđe sa kvada pored. Kaže, naići će divlje svinje da me pojedu. Je tako bilo? Okay. I ništa, ja ga stavim pored mene, ja se na motoru počeo plače. A signala nemam, da izađem da imam peške samo, da zovem suprugu da dođe, tek problem ona da čuje šta je bilo. Znači, mi nekako vitlo zakačim buci, Juki je došao kući, skida Ikić ATV majicu i kaže, ja više nikad neću da vozim. Mislio sam stvarno da tad neću, ali ne. I sviđa mi se što ima neku dozu straha. I u toj vožnji, u šumi, ima dozu straha uvek tu neku. Da, uvek to treba da postoji, da bude kao neki reper gde znaš koje su tvoje mogućnosti, koje su neke granice i to, ali drago mi je da i dalje voziš. Verujem da si opet, da ste bili tamo i da si ga ispucao i ti sam, tako? Pa sad ćemo da vozimo zajedno taj deo, da? Ne. Samo tu šumu, ne. A druga voliš? I tamo da smo išli, da sam se zaglavio 100 puta. Da, nećemo, tamo smo se dogovorili da ne ide. Jel voliš inače da ideš u šumu sa tatom? Mislim, voziš šumu.
Dobro, to Da. je super. Ja ga ne pustam inače samog da ide, uvijek mora da me pita. I stvarno nikad nije upalio motor. Ja odem na svirku, po par dana nisam tu, ključ stoji. Ni na jednom motoru ne vadim ključe, ni na mom motoru, nikad. Tako da nikad nije upalio niti seo, niti neko od njegovih drugara. Takav neki odnos i to mi se mnogo sviđa. I bila je jedna prilika, ja kažem, ajmo tu da se provozamo, a pustio sam ga jednom dan, sa 3 neka dečaka iz komšiluka, oni su stari i vodili su račun na njemu. I namjerno sam ga pustio baš da bi mi jedan dečak rekao da li on divlja kad je sa njima i kako se ponaša. Jer uvijek ga savjetujem, voziš za neki. Ja krećem s njim u vožnju, kaže, tata, mogu li ja prvi? Ja kažem, ajde, uvijek ide iza mene. Ja vidim, me vodi nekim stazama pored autoputa, ispod autoputa, neki nasip, i to nam je blizu kuće tu. Ima reka, i zanimljivo, onako, lepa staza. Luki, otko znaš? Kaže, tata, ja sam ovuda prošao prošli put i vodio sam njih. Tako da mi se sviđa i kad idemo u vožnju, ja imam to nešto izraženo, kad odem u šumu, u planinu, uvijek znam gdje sam. Nikad se nisam izgubio. Čak dešavalo se da uđeš u maglu, a magla u planini to ti je kao. Znači i uvijek sam se nekako, imam neko čulo da uvijek znam gdje sam. Ima ljudi koji idu sa mnom se voze već par godina, nemoj pojma. Vodim ih istim putem i oni nikad ne znaju gdje su. A Uki ima to izraženo. I kao mali, dok se vozimo autom, on zna uvijek gdje smo. Tako da u terenu biće opasan vozač. Hoće, pa kako. Biće on opasan i ovako svašta on radi, pored toga što igra fudbal i što se vozi dosta, je on aktivan. Šta još voliš da radiš pored vožnje kvadom i pored fudbala i kako stižeš sve to i da ideš u školu? Najviše volim kad posle fudbala da idem košarku. Da, košarku. Pa jel treniraš ozbiljno ili ovako? Košarku ne. Košarku ne, samo imam u kući košarkaš da. i koš. I ja igram to. Igraš sa tatom ili više sa društvom? Sa drugačima. Ali više sad ne, zato što smo kupili FIPu na Sony 26 i sad svi dolaze u kuću da igramo. Znači ništa više A lopta. nisi pomenuo snimanje onih tvojih klipova i ima YouTube kanal ili šta već. Pa ništa. Imao sam i TikTok, ali više nemam. Da te vodimo mi onda sa nama kad se budemo vozili da snimaš. Da budeš glavni snimatelj, jel može? Sljedeći put kad budemo išli da povedemo i njega, da ide malo da snima. Reci mi, zanima me sad onako baš zanimljivo, šta ti kažu kolegi iz benda što voziš? Da li je to promenilo neku sliku? Jer baš smo pričali o tome da kvadisti imaju neki poseban stil života. Jer to više nije kao samo ljubav prema tom sportu, nego ti u nekom trenutku postane stvarno stil života. Jer su počeli da te, ne kažem da te zezaju, ali kao te gledaju malo drugačije, da malo kao neozbiljniji ili se ništa nije promenilo. Pa znaš kako, ljudi generalno, ne sad moje kolege, ljudi generalno drugačije gledaju na nas. Malo pre sam rekao da pitaju me kao ko to tebe plaća što voziš po šumi i to. Nekako mi imamo, ne znam, drugačije, ne znam, ja sam sad smiren, sve u redu. Čim dođeš u šumu, vidiš teren, poludiš. Poludiš jednostavno, budi se to nešto u tebi. I sad ja kad pričam tako ljudima te priče koji nisu iz tog sveta, ne kapiraju oni to, kao lud, znaš. Ne dihtuje. Ne dihtuje. Kad pričaš tako sa normalnim ljudima i čak i ovi koji kupe kvad kao hoće se vozaju pa krenu sa nama u vožnju i kad vide šta mi radimo, oni dobiju strah od kvada ljudi. Zato se ja malo sad i povlačim, malo laganije to vozim. Ali svi ti što voze, ti ovisnici tih off-road vožnji, svi su onako brzi, svi imaju neku dijagnozu, kako bi ja rekao. Znači, niko nije šifrovan. Ne znam, to je deo mene, ja sad ne mogu da se menjam. Pa način života, to nema šta. šta. Sad sam brz, sad ću na svirku, sad ću na vožnju, sad ću ništa mi nije teško, sad sam u nekom, još ne daj Bože da pijem alkohol, to bi bilo strašno. Ne piješ kad voziš? Ne pijem
ni na svirci, nikad ne vozim. Ne, slabo. I jedino šta bih ja za te skupove i to, moje šta je, ja bi alkohol na tim skupovima, onako. Mada ovi ljudi koji profesionalno voze, niko od njih ne pije. Posle vožnje, da. Ali ovi turistički malo kao popiju, provozaju se, ali ovi ljudi koji voze ozbiljno, ovi vozači, koliko sam ja primetio, niko od njih ne konzumira alkohol. Ipak moraš tu da budeš... konstantan fokus Da, se prati. znači to je neko ludilo u njima, u glavi, nije to sad da popiju pa kao da vozi. Pa dobro, to je pozitivno ludilo, tako da se nikom ne uzima za zlo. Ukije, ti ne piješ nikad, ne? Nikad voziš, nikad ne voziš. Ili nekad malo. A voli malo kolu da popije, progledam kroz prste. Dobro, to nije strašno. Reci mi, da li si imao situacije gde si nekom od kolega muzičara prodao neki klad ili nešto? Toga jer bilo jeste voze s tobom? Pa ne, ima sad dosta tih koji su skoro kupili od mene kvad i sad mi drže, kad odem na svirku, drže mi predavanje kako se vozi kvad, šta ću, ja slušam i njih, možda bolji ljudi znaju. Da, dosta muzičara pokupovala kvadova, imam i jednu grupu na Viber grupu gdje su sve muzičari kao sa kvadovima i kako se zove, ali znaš kako, muzičari se slabo odvajaju od novca. Znaš, pa stalno kad dođu da trguju, to je s njima je najteže. Šta bi ti za sebe rekao, da li si ti pevač koji vozi kvad ili si kvadista koji peva? Pa znaš šta, ja se pevanjem bavim 20 godina. 20 godina. Ali prva moja želja je bio motor. Generalno motor. Kvad je bio šta znam, toliko nije bio ni popularan. Ali mislim da je veća ljubav prema kvadu. Veća. Ta ljubav je veća od muzike. Dobro, to je lepo, jedna poziva, druga je ljubav, ali tako? Ja sebe gledam kao kvadista koji peva. Možda neko kaže onaj pevač koji vozi kvadove. Pa dobro, jel se desi nekad na skupovima da te teraju malo da pevaš? Pa, većina tih skupova što prave ovdje kod nas, ja sa svojim bendom nastupam većinu skupova. Jer sad, valjda ću imati priliku i kod vas da... Bože zdravlje, da, ili možda napravimo neki onako podcast u kafanskom stilu, pa te pozovemo. Tako je, bit će i toga, naravno. Što da ne, to je odlična ideja. Za kraj bih htjela da prođemo jedan kviz brzih pitanja. Ako je to u redu, malo nasumično da pitamo tebe, da pitamo Ukija, da nam ne zaspi. Ja bih prvo pitala Ukija, da li radije biraš ekskurziju ili vožnju? Vožnju. Vožnju, bravo. A da li bi radije izabrao fudbal ili vožnju? Fudbal. Bravo, dobro, ljubav prema fudbalu. Sada za tebe, kvad ili mikrofon? Šta bi teže ostavio? Pa ostavio bi mikrofon, iskreno. Blato ili asfalt? Blato. Da li si ti strogi tata ili ATV drug? ATV drug. ATV drug. Kvad ili žena? Pa znaš kad dođe nedelja, pre bih išao na vožnju, iskreno. Znači kvad. Ili žena na kvadu? Žena na kvadu onako redko kad hoće. Stalno je zovem, ali nije u tom fazonu. Dobro. Kratka ili celodnevna vožnja? Samo cela. Kanam ili cea? Nema tu šta se pitam. Tata je kanama. Lagana ili teška staza? Pa teša. Vožnja kroz vodu ili uphill? U smislu ispucavanja brda? Voda. Solo ili vožnja u paru? Solo. Svirka ili vožnja? Pa vožnja. Iskreno. Dobro, to je to. Hvala vam na druženju i hvala Uki što si bio naš počasni, sad najmlađi, najslađi gost. Nadam se da ćeš oprezno i kvalitetno da napreduješ i da ćeš dođeš nekad s nama da se voziš, a i da snimaš, kao što smo rekli. I tati hvala također na gostovanju, na lepom druženju. Doći ćemo doći ćeš da se vozimo, pa eto i da pevamo. Da, i vi kod nas u goste, eto septembar, datum ćemo javiti uskoro. Pravit ćemo sad neko druženje kraj februara, mart i tu ćete biti pozvani. I to je to. Ne dođemo ništa, hvala ti. I hvala svima koji nas gledate, pratite i podržavate u tako velikom broju i svima želimo lep dan i ovima koji voze želimo ugodne vožnje. Pozdrav!